Na konkursu koji je raspisan početkom godine prihvaćeni su predlozi, a time i odobrena sredstva za projekte koji će biti usmereni ka mladima. Ugovore su potpisali nosioci odobrenih projekata, Razvojni biznis centar, Udruženje Vido, zatim Vibe, Omladina Jazasa, Klub Divlji Veprovi, Crveni krst, Udruženje Gentleman, Klub akcijaša i volontera, Omladinska organizacija Šumadije, Studentske organizacije PMF-a Ekonomskog fakulteta, Filos, Sportski savez 3 na 3, Srpsko-romsko udruženje, Integrativni global centar i Udruženje hranitelja Čuperak. Festival je već godinama unazad predstavlja platformu za razvoj kreativnih industrija. U tom smeru se razvija i projekat Fabrika kreativnosti koji se bavi upravo razvojem kreativnih industrija. Imaćemo mogućnost da mlade uputimo kroz neformalno obrazovanje u sfere marketinga, odnosno digitalnog marketinga, muzike i svih ostalih kreativnih delatnosti. Koristili smo sa idejom da se mladi okrenu nekim novim stvarima i uspešnim nekim ljudima koji uspešno posluju, te ljude da predstavimo kroz neki digitalni projekat, odnosno izradu sajta gde bi se predstavljali jako uspešni privrednici Srbije i gde bi ti mladi ljudi mogli da budu u direktnom kontaktu sa njima i da od njih preuzmu neke nove ideje. A kako je to povezano sa Divljim Veprovima? To je povezano sa Divljim Veprovima zato što je velika većina tih jako uspešnih privrednika su u stvari i sponzori Divljih Veprova. Gradska uprava za društvene delatnosti zaključuje ugovore o finansiranju projekata u predviđenom roku od 30 dana. Za razliku od prošle godine, ove godine imamo za jednu ili dve organizacije više kojima je odobren projekat. Sredstva koje su opredeljene u budžetu iznose 2 miliona dinara. Imamo svakako dobre projekte, kvalitetne projekte. Pre samog raspisivanja konkursa bili su predviđene prioritetne oblasti u odnosu na koje su i pisani projekti, a one su bezbednost i zdravlje mladih, karijerno vođenje i savjetovanje i kreativne industrije. Na javni konkurs koji je bio raspisan 24. marta ove godine je pristigao 21 predlog, a posle bodovanja 18 organizacije i udruženja je prošlo konkursne procedure i odobrenja.